dok je bila sa mnom u autobusu. Kako nije, pa to... Gledaj, Niko, ja znam... Ne može to ovako da se... Okay. Ovako. Ja, okej, okay, ja razumem, nisam mental. Logično. Nisam mental, dešavalo se meni, nisam mental, zato sam i prešao preko toga. Mnogi muškarci... Pa što onda sad napominješ to, šta? Pa dobro, ima pravo da kažem. Mnogi muškarci ne bi prešli preko toga uopšte, preko svih ovih stvari. Ja jesam jer ja verujem u nas. Tiše, ljudi! Imam pravo da verujem, da se opuštam, ne opuštam se niti jedne jedine sekunde. Znaš zašto, Milane? Ja bi se opustio da mi ona ustane i da uopšte, evo, ono što mene iritira, mešanje u taj... Šta, nemoj da lupetaš kad se ja mešam. Milane, ne opuštam. Kad sam ustala da je njih komentarišak? Ja na majne prozivke odgovorim, neću da je čuo. Drugo su prozivke... Rekla si da ćeš je... Drugo su prozivke, gde Maja? Od sad. O roditelji to... Ako bude nastavila. Apsolutno se slažem da trebaju... Njemu neću, on nema ništa. Nek se raspravljaju, nek se svađaju ona i Maja ako hoće do mile volje, ako se prozivaju na taj način. Neću ja njega. Neću ja njega da komentarišem, nego nju, da budem direktno. Ali to se odražava na vezi. Ne zanima me. Okej. Oni u braku, oni su u vezi. Ja ću njega komentarišiti. Meni što ne bude odgovaralo, moj stav je jasan po tom pitanju. Ja deo ovoga ne želim da budem... Samo sekund. Ja deo ovoga ne želim da budem. Mi onako želi da produbljuje sve ovo. Neka produbljuje. Vidjet će i sama da li će se to odraziti. Što to? Reci meni da sam ja luda i zla. A ne mama. Maja ovoga. Ne da mi da kažem. Mama je zla i mama ovo. Sram te bilo. Da mi da kažem. Sram te bilo. Neka se sad vidim na koga je majka. Naravno, ne reti ga, pa nisam na komšu. Ja tebi bitnije sad sa Majom. Sram je bilo ološ. Bitnije s Majom da se svađaš ili da čuješ šta imam da kažem. Bitno mi je sad ovo. Mami mi je najbitnije. Tako je, nju pljuvo pa je se izvinjavao na... Milane, nemam šta više da govorim. Ovo, jesu ti sve najgore mi se joj da... Kaže, izvinjavao je se. Laži. Šta? Ako ti pitaš da mama i tata kaže da što ovo je prešla preko njihove riječi i bacila gumicu, što je rekla za njega? Nisam bacila, čuvam gumicu. Ona nema priča tako, nema priča tako gluposti onda. Ne, pitaš što mama i tata govore, a sad tu pričaš o... Nemam šta više da dodam, sve jasno. Neka urabi gumicu. Gumica mi stoji, pokaziva sad bi... Stanislav priča, čuva gumicu. Ne, ja čuvam gumicu. A što da kažeš, bacila kad nije bacila? Šta sad, Danijel, imaš da kažeš? Stani, bre. Danijel, to sve zna. To i Nena, zato i Đedović. Ja znam, ja bi uzao, bacio bi. Našla put u džepu pre par dana, ali... I čuva je da je urami kad izađe da pokaže mami da je presala se. I sad, kad je urami da je urami da je urami da je pilčino. Retarde mongoloj. Čekajte! Retarde jebem te usta. Da. Majmune mali. Znači, drugo je kad dođe neka tamo devojka, i priča za moju mamu da je luda i da je zlo. Nena, gde nije uvredio, oni imaju neko mišljenje, ja ću probati... Ona je samo rekla to što ti izjavila i rekla to što je rekla. Ne, rekla je meni sad malo pre. A to ne znam što je rekla, ja znam što je tu rekla. Ja znam što je tu rekla. Da se vidi na koga je Miona zla. To ja ne znam, to ne znam. Tako da, ja to kad čujem, ja apsolutno neću ćutati. Naravno. Braniću, a što se tiče... Gumice. Gumice, šta me boli uvo za gumicu? Gumica, ko gumica, stoji mi u džepu. Eli, nosiš to za skoro? Ma ne, bre, našla sam u prstupu neko. Nisam te danas zabranila. Sram. Aneli, znam da si na njoj nastavi, nas okej, uspeći. Ne, tako da... A kakve veze da ima zrastavo? Ja ti govorim da se ložiš na ove ljude. Pa ja sam zaboravila, sam našla u prstu kad se žedla nema. Pa ja vas branim sad. Ona mene neka. Treba da je branim. Danas jeste jedno. Onda će on povoditi. On treba od Mijone. A gumicu neka urami što se mene tiče. Kaže Slađa Poršelina da ta gumica nije nikakav problem. Šta, wow, gumica. Evo ja mogu da kažem. Što se te gumice tiče, ja baš mislim da Mijona... Pa nije izvadila. Da joj nije problem, nego je zaboravila prosto da postoji gumica. Vjerojatno u nekom bademan nije to našla u džepu. I da što se tiče gumice, apsolutno... Ne, nego da... Ne, nego ovde ljudi sada... Stani, ovde ljudi sada komentarišu kako ona je čuvala gumicu da mi izbrisala ša. A to nije tačno da bi izbrisala ša. Baš će ona za gumicom da briše. Koga briga za gumicu, molim. Tako da što se tiče ove stvari... Hvala, Slađa Petrač. A kako ti to, Stanislav, sve primećuješ? Nije... Ja sam objektivna. Čekaj, čekajte. Nije, ona sad brani mamu.
Normalno da mora brat mamu, to je normalno. Naravno. Tako je. Ali, šta je onda... Ti si pozvao Zagrebu i kad si bio u emisiji, rekao si da... Tako je. Ja imam sad lijepo mišljenje o njima. Divni ljudi. Ali ona nema to mišljenje o njima zato što radi to što radi. Ja nemam to mišljenje o njima. Zato što ona radi. Šta oni, šta oni govore? Znači, oni su ogorčeni šta ti radiš. I ti dalje to radiš. I sad i braniš u nekim drugim stvarima koje ne veze. To nije lepo što pričaš da mene boli uvoza. Pa pokazuješ dijelima svojima. A ti pokazuješ svojim dijelima. Oni nisu bili ni za to da se selim, pa sam se preselila. U početku. Ja to nisam znao. Nisi znao, rekao si izgledi sa svojima. Nemoj probleme da imaš. Pa nemoj da imaš svojim problema. Pa znao si, kako nisi znao. Ako ne smiješ, nemoj ići, odi kod mamu. Pa znao si, kako se kaže, nisam znao. Pa sam rekao, šta sam ja rekao? Pa dobro li si znao? Pa dobro, ali kako je završilo kada kraju? Sve bi bilo u izolaciji, mi bi se znali i onda bi mi se sada... A ne bi ništa znali, ništa što znate tu, ništa drugo ne bi znali. Evo, pa što je sad treba? Joj, baš bi ja pričao njene mami i tati s njom u izolaciju, daj Mićo, nema priče gluposti. Neko neće ispoštovanja kao što je Đerević, Žana, a ovi ostali nisu smeli. Da, eto već. Majčica, na primjer. Katastrofa. Mogu me boli prvo. Šta te je sad toliko izdavirao šao? Za gumicu ovo, jel? Pa uopšte sve, sve ovo što radi. Sve ovo što mi ona radi me ja! Toliko izluđuje i to... Brate, gumica nije mene problem. Mene razluđuju njegovi komentari jer ja njemu ništa ne. Gumica nije problem, samo da kažem. Samo, sve. Sve šala da pušava, a ovima ništa ne. Da, mene to. Meni Aneli kaže ja ne stojim. Ne brani svog partnera. Da, govori ono dobra. Ja Mionu branim od samog starta. Ja nju branim. Čuvaj me od sebe, pusti ti njih. Vjerojatno bar emisija. Ne, non stop emisija mi se odmah. Evo, kapiraš. Mijona, ti mene... ovdje ustaneš uvijek i kažeš šta zamiraš. Da, kažem isto. A ne braniš od strane. Braniš me od drugih, ali ti... Upravo si, Milane. A drugi je braniš. Milane, da. Ja sam najgori. Ja ne branim Mijonu, Mijona mene brani, zalaže se za našu vezu. Ovako. Mijona me drži kao malo vode na dlanu, ja nju ne. Mijona, vidi prote, napušava to sve. Nije anoreksičan. Napušava, čekaj. Sredio se, parba se na dva dana, Mijona, šiša se. Napušava, Mijona napušava sve žive zbog mene. Mijona, mene grli, ljubi, mazi, češka, sve živo, ja nju ne. Mijona, kao da je nevakcinisan. Mijona, da, Mijona, mene ne vređa, ne govori mi da je bilo kretene retarde, ja njoj govorim, ja njoj govorim, Mijona, Mijoni nije bivši dečko ovde. I braniš vašu ljubav. Ne, ja ne branim ni ljubav, ništa Mijona brani. Ja sam najgori i okej, gledalci, neka me osude, neka me osude. On uvek ima isti komentar, ono standardi. Ja sam najgori, neka me osude. Po tebi jesam. To je kalup njegovih odgovora. Mijona! U odnosu sa drugom ženom. Ti više poštuješ Stanislava čak i sad kad je sa Majom nego ša. A što on meni rekao? Izvini. Mene Maja vređa, moju mamu. Se mešaš. I tako, gledalci, osudite me. Ona meni našto vređa na mamu. Ja sam tri put gori. Pa nije na mamu, nego na mamu. Popravu se za sve. Ja sam na mamu. Ja ne znam kako mene ova žena trpi kad ja ne poklanjem pažu ništa. Ona se izlomi oko mene. Da poštuješ tu majku. Ti se svađaj s njom. Da poštuješ majku. Tvoja drugarica. Nije moja drugarica, ne bi ovo radila, kaže s njom. Tako je. To mene, to ajde, to može da se kaže. Svaku reč sa njom. Ali da je zlo, ide luda, to je. Nisam rekla luda. Dna. Mnogo si se popala. Nisam rekla luda. Ja sam rekao šta sam imao. Ona je luda i ona je zlo. Ja sram te bilo. Nemam slovo više da progovorim. Ti se uvek vadiš. Kapiram. Nemam slovo više, progovorim sa Majom. Ja ne vjerujem da si na komšiju. To ako ste dobri. Ne, nema više, budem nisak im dobar. To je to. Od sada puštam Mijonu da radi sve što misli da treba. A ja ću ono što ja mislim da treba da se radi, jer ja sam do sada taj koji je uvek postojan. Ovi koji su skakali na ša da brani Mijoni da se druži sa Aneli. Šta? Eto. Aha, dokle dođo smo. Nema ih zato što im odgovara da mi je... Pa nema i... Ja sam najgori, Maki. Mene odgovaraj. Mrzi me trašno. Ša ne može sa svojim drugaricama. Nema više šta da se družim i to je to. Šta mi je pričao da su sve radili tamo? Veruj mi. Šta smo radili? Plejali, brate, žurka ko žurka. A on je pričao o drugarici, ti si o dečku pričao. Šta bi bilo da mi on ovdje ima nekog drugara s aftera?
Izvini, jer bih mogla da ga podržava. Jesam ti pričao da smo se jebavali? Koga? Jesam pričao jebavali? Pa dali me, neću joj pričao. Pa naravno da nisam. Pa nije, nisam. Bolje da ne pričam. Oni godinama pričaju da su sedjeli. Bolje ja da ne pričam. Sedjeli u stanu. Sedjeli u stanu. Više put. Pa da, i nikad nisu rekli da su imali nešto. Kod mene Gaj bi bila ekipa, bila Maja Saratila na pola sata i otišla. Više put. Bila njena, ne jednom. Lažeš, rekao. Jednom, a vidjeli smo se na žurkama kod Tamare i ne zna gde. Suda kad si s drugaricama bilo. Na dešavanjima. Bio šak i s mojom drugaricama. Suda gde su svi gledali. To je dešavanje dva, tri dana se ostane. Milane, samo da kažem. Da ja ovdje imam nekog drugara sa aftera, on bi, nemoj si za reći. Milane, nije to taj after o kome pričam. A kamo li da podržavam drugara? Milane, lakše je da budem najgori, nije to taj after. Ja sam najgori. Ja bih rekao i kad smo bili u svođi. Nije kao Comari. Pritom, smo se milijon puta vidjeli kad je bio Taki tu. Ša, vrlo dobro znam. Išao sam i u studiju sa Marom, pomagao oko pesme sa Takim Minim Čaletom. Bravo, vas i pet. To je, ne, to kažem. Ja sam se sa Marom družio. A znaš da mu je udariša, a previše mudila šta je možete ti ja. Ša se ne meša, ša slovo s Majom ne progleda. Ne meša. Ša ne brani, Mijoni da se druži, Mijona neka brani, ja se neću družiti. Da ima normalnu komunikaciju, ali da je brani ne može. Samo neka proba. Ne, nema više komunikacije. Samo kaže probaj da je braniš. Alo, njihovoj vezi ti da pričaš. A ti smeš. Šta ti je meso rekao za Maju? A znam da je u tom peru. A ti smeš o njihovoj vezi. Pa ja ne. Evo, ja ju ne branim, neka priča ćemo godot. Ne branim ništa. Šta ti je rekao majstor za Maju? Čekajte, ljudi! Pa ne, ja znam da u tom nekom periodu, malo pre toga, znam da ima odnose, da je bio seksualnim odnosima s Majom. To znam, jer smo pričali. Ko ti to rekao? On ti rekao, a? Pričali smo svemu. S kim je šta, kako, vezano za realiti. Šta ona misli da će da me ogadi njemu? Pa on vrlo dobro dečko zna. Pa to je normalno da imaš odnose sa nekim. Pa imala sam i odnose pre njega, pa šta? Pa dobro. Pa kako da te ogadim zbog toga? Pa da, imaš potrebu, sad naprosto ona da priča. Ne, tebe svi ovde pljuju, ja ništa loše ne pričam. Da, da, ali nekaš uspet, evo že on je dečko rekao da njega ne interesu. I ja ne kažem, ali nisam radila stvari kao ti na kvarno. Znam da su bili u šemi neki nešto. Pa šta, pa? Pa ništa pita, ne. Tako, ona otišla sa njim na bravo Božo, na piće pa pričala o seksu. Kako mi da znamo da ti nisi završila u istom apartmanu sa njim? Ja nemam veze s tim. Ti sama znaš šta je bilo. Kako znam? Kako ti sama, vi ste to rekli da je to bilo pre. Ko? I na nominacijama nisi očekivala. Ne za njega, za mene su vrati pričam, ne za ša. A ža, ja nikad ništa nisi. Tako je, ša, ja nikad za životu ništa nismo imali. Bio samo mi sa Tatijom u studiju kad smo pesmu radili. Ajmo dalje, pitanje za Anitu. Anita.